nije iz lokalne samouprave, dugujemo zahvalnost ili Savezu, ali i našem klubu Sirene. Eto, sezona se otvara ovde u Pirotu, to je nama velika čast. Imamo oko 150 gosti iz cele Srbije, Pirot je navikao da bude domaćin povodom raznih manifestacija, a malo pre sam i devojčicama poručio, ritmička gimnastika jeste najpopularniji sport kod devojčica, one tu uz muziku, igru i gimnastiku vežbaju svoje telo i oni zaista, mi podržavamo ovakve videove sportova, podržavali smo, podržavamo i sledeće naredne godine ćemo dati podršku i naravno nekako pozicionirati Pirot da ponovo bude domaćin, ne samo ovom takmičenju, već i mnogim drugima. To je dobro i za sport, ali je dobro i za razvoj turizma i ostalih stvari u Pirotu.